Izvolite, izvolite, slobodno. Možete, možete, slobodno. Je li bilo sve u redu? Bilo. Hvala lepo. Hvala vam. Prijatno. Ja pokušavam da vratim, nadam se i uspevam, da vratim dostojanstvo sladoledu. Sladoled je nekad bio izuzetno zdrava životna namirnica. Sve je počelo daleke 1991. godine u Novom Sadu. Tada su prve korake u preduzetništvu napravili Veroljub i njegova supruga Jasna sa poslastičarnicom Stevanović. Mi smo krenuli iz čistog očaja. Mi smo pozavršavali neke fakultete u to vreme neupotrebljive. Mi smo rešili da se bacimo u privatan biznis, što kaže naš narod, ili pukovnik ili pokojnik. Bogu hvala, krenulo je sve dobro. Sa velikim ponosom, kažem, kad smo otvorili 91. poslastičarnicu, već od prvog dana smo imali stare mušterije. Želja da budu najbolji i puno uloženog truda brzo su dali plodove. Veroljuba smo pitali kako su se odlučili baš za ovu profesiju. Pa da budem iskren, to nije bila moja ideja. Meni je bilo bilo šta, samo da se bacimo u privatan posao. Supruga je rekla, aj ti malo znaš talijanski, kao ja bih volao da imamo poslastičarnicu, to je krenulo tako. I evo, sad smo otvorili poslastičarnicu koja je apsolutno čist naš sebični užitak. Ko nas pronađe, dobro došao da uživamo zajedno. Veroljub nam je otkrio i gde su ispekli zanat s obzirom na to da su iz skroz drugih branši. Zanat smo kupili od najboljih majstora i to smo dosledno sprovodili, te recepture, tako da stvarno smo bili prijatno iznenađenje u to vreme u Novom Sadu, tada smo živjeli u Novom Sadu. Sve je krenulo jako lepo, dugovi silni u koje smo uleteli. Već posle 15-ak dana ja sam video svetlo na kraju tunela. Naime, videlo se da je reakcija publike odlična. Ono što je nas najviše zanimalo jeste šta je bio ključ uspeha u njihovom slučaju. Možda je to sretna okolnost, ja sam se zaljubio u ovo. I onda sam počeo da kopam. Što god više sam saznavao, sve više sam shvatao koliki je ambis neznanja. I onda je dalje samo stvar vremena. Godinama kopaš, kopaš, kopaš i onda dođeš na ovaj nivo na kome sam i sada. Nakon 25 godina bavljanja strukom, odlučili su da otvore i prvu zanatsku poslastičarnicu i da Beogradu ponude njihovo znanje pretečeno u originalne i zdrave proizvode. Imali smo sreće, dragi Bog nam je dao, da smo krenuli sa najkvalitetnijim mogućim materijalom. To je stvarno čista sreća jer tad ništa nismo znali. E sad, pošto smo se jako brzo zaljubili u taj posao i potrudili se svim silama da što više naučimo, bili smo jako dobri, moramo malo se hvalimo, pa su Italijani sami pitali nas da postanemo zastupnici njihovi za repromaterijal za mašine, što smo mi prihvatili. Ne volim mnogo trgovinu, iako je dosta donela materijalnog, ali ono što je lepo, preduzeće mi je omogućilo da se družim sa najvećim imenima svetskim, sa najvećim majstorima. S početka je to normalno bila sitna krađa zanata, pokušavaš, gledaš, malo se raspituješ, jedva čekaš da se vratiš svoju poslastičarnicu i to probaš. I onda vremenom postaješ njihov kolega. Mi smo probali njihov sladoled i oduševili se. Veroljuba smo pitali koliko se razlikuje ovaj sladoled danas od onog sladoleda s početka karijere. Mnogo se razlikuju. Mi smo se trudili stvarno i radili smo vrlo kvalitetan sladoled, ali kvalitetan sladoled sa repromaterijalom. Kvalitetnim repromaterijalom, ali ipak je to industrija, znate, sa svim nužnim manama koje industrija nosi. Ovde sa ponosom ističemo to da mi ne radimo sa repromaterijalom, radimo sa sirovinama. Znači, svaku komponentu ja određujem, ja kontrolišem, nema kesice, nema doktor Etker, nego se radi sa sirovinama i evo sad upravo najnovije, čime možemo se pohvalimo, konačno nam je stigla sa Madagaskara vanila bourbon, tako da ćete imati najkvalitetniju moguću vanilu koju radimo isključivo sa svežim štapićima vanile, bez ikakvih aroma i ostalih čuda. Ovi divni ljudi deo su i humanitarne akcije Slatko druženje. U njihovoj poslastičarnici štićenici kreativno-edukativnog centra uživaju u sladoledu bez novčane nadoknade. Podobno je Milica Zlatić, jedno predivno stvorenje koje to radi svim srcem, došla je kod nas. I tu moram malo da se hvalim, došla je sa, tražila neku donaciju. Ona su mi rekli da ne bi volili da dajemo donaciju, nego da bi radije da vidimo nečiji osmeh. Znači da bez obzira ko je u pitanju, a to su bili njeni štićenici, da tako kažem, mi smo poželjeli da oni dođu grupno i da se zabavimo i da pojedemo lep sladoled. I sve je krenulo jako lepo i ono što se meni svidelo, Milica je prihvatila taj način i koliko čujem akcija jako dobro ide, opšte prihvaćena i jako mi je drago da sam imao deo toga.
Za kraj razgovora Veroljub je dao savet svim onim ljudima koji bi se upustili u neki sličan poduhvat. Suština je, ajde da kažemo, poruka mladima. Stvar je samo u čovekovoj rešenosti da nešto uradi od svog života. Nemojte tražiti izgovore. Nemojte da vam bude kriva politička situacija, stanje u društvu, neko siromaštvo. Pronađite svoju zvezdu i sledite je dosledno i garantujem vam, ne postoji mogućnost neuspeha. Samo ako ste dovoljno uporni.